Građani Srbije nisu se pokazali kao dobri čuvari prirode, ali ohrabruje to što istraživanje pokazuju da su mladi zainteresovani za unapređenje i očuvanje životne sredine. Evropski omladinski centar pokrenuo je projekat Životna sredina u omladinskoj politici, Koraci pred nama, koji povezuje građane, civilni sektor i lokalne samouprave zainteresovane za ovu oblast. Kroz istraživanje koje Evropski omladinski centar radi u okviru projekta Životna sredina u omladinskoj politici Srbije, došli smo do informacija da mladi žele da se uključe u aktivnosti vezane za zaštitu životne sredine na više sistematski način nego što su to obeležavanja dana planete Zemlje i slično, i što su jednokratne akcije koje se uglavnom organizuju, tako da je to nešto što je zaista prepoznato od strane mladi kao bitno. Više od 2/3 svih regulativa koje treba da se usvoje u okviru pregovora sa Evropskom unijom odnose se na ekologiju i životnu sredinu. Mladi ljudi ne razumeju šta je zapravo životna sredina sve. Oni ne razumeju da je to vazduh koji dišemo, voda koju pijemo, zemljište i parkovi kojima se krećemo. Ishodno tome, to im deluje kao apstraktan pojam kojim neko drugi treba da se bave. Zapravo to su pitanja kojim sami mladi ljudi treba da se bave. Grad će pokušati da mladima omogući da svoje ideje isprovedu. Veliki broj građana jedino je zainteresovan za egzistenciju i posao, kaže gradski većnik Milan Pešić. Očuvanje životne sredine nije pitanje prestiža ili nečega što nam se nameće, i to moramo shvatiti kao ulaganje u sopstvene resurse. Kada znamo da u Nišu ima 30.000 nezaposlenih mladih ljudi, ali kažem, iako nam to nameće i ulazak u Evropsku uniju i svi ostali okviri, potrudit ćemo se da na što bolji način sagledamo ovo pitanje. Od 112 kancelarija za mlade, samo se dve u svojim lokalnim akcionim planovima ne bave ovom problematikom.